14. februara je dan zaljubljenih, ali istog dana pravoslavni vernici obeležavaju Svetog Trifuna. Da li Beograđani više pažnje posvećuju Svetom Trifunu ili danu zaljubljenih? O, ja sam 79. godina, već kakva ljubav crna. Babko, nemojte tako. Na svoje deci i unučićima. Pa verovatno ima tu sličnost. Vino i ljubav ide zajedno. Sveti Trifun po srpskome, što bi rekli, da. Aha, to nekako se uklapa, vino, ljubav, to ide. Naravno, vino tu još, evo ga, tu je vino, sad ću da vam pokažem. Ko je već izloženo tu, vidite već, mi smo ono, prednjačimo u tome, ali dobro je. A hoće li od ljubavi da zaboli glava kao od vina, ono, kad se pretera? Pa možda nekad, da. Ako je baš ozbiljna ljubav, onda može. Ko vam je bliži, Sveti Trifun ili Valentin? Sveti Trifun. U Svetog Trifuna se malo i vinca popio, je li tako? Tako je, ali crveno pod uslovom da bude. Zašto crveno? Zato što ga volim. Crveno simbol ljubavi? Tako je. Zašto bi slavili Valentina kad smo mi u pravoslavlju? Pa kako to ima veze? To je, pazite, to je praznik ljubavi, ljubav je univerzalna. Svi vole. Ste to znali? Mi nismo to znali pre 50 godina. Prema tome, sve sa zapada dolazi. Trifun je srpski praznik, to da znate. A ka, recite mi, kada ste vi bili zadnji put zaljubljeni? Sećate? Jesam. Pre, koliko mi je sad godina? Pre 60 godina.